Testiramo mikrofon. Da li se čujemo jače? Izgleda da oni imaju više para jedno stranstva nego mi. Bolje strane plaćenike. Ali... Bojana Novaković je platila majicu. Za slaninu se pobrinuo Zlatko Kokanović. Med nam plaća Vladan Jakovljević. Donosi, donosi, donira. Šatore donira Bojana Novaković. Vreće dve Bojana Novaković. Moje. Poštovanje svima, bratio. Ovo je večeras malo ranije, zato što ovaj zvanični protest ispred predsjedništva kreće od 7 sati. Videli ste sami da su već montirali šator ispred Zmijarnika. Treba dati podršku tim ljudima. To su meštani koji su direktno ugroženi, atakovani sa Rio Tintom. Znate i sami da oni imaju da imaju saradnju sa skoro svima, to je njihova stvar, njihova procena. Da li će im se neka od tih saradnji od ovih brendiranih obiti u glavu, to neka oni sude. Mi smo tu kao građani da im damo podršku. Ono što je još jedna stvar zašto vam se javljam, da ne bi posle to pričao vezano za kada budemo uključili zvanično snimanje protesta, a to je da vas obavestim da je Aca naš Aleksandar Backović iz UNS-a danas dobio onu privatnu tužbu, gle čuda, isto za 490.000 dinara nadoknade prema licu, znate i vi sami o kome se radi. Ista priča, ista mantra, isto onaj uticajni SNS advokat Aleksić iz Novog Sada. Tako da nam je sve tu jasno, ova ta SNS hijerarhija, to nema veze sa narodnom policijom. To je ono dobro što i mi kažemo, da tu ima ozbiljnih elemenata, da je to stranačka policija, pa će to sve snositi dalje postupke. Ono što je isto što želim da vas obavestim, a to je da nema potrebe ja više sa njima u te varijante da mi to nešto nekulturno, da mi pričamo, iako imamo ozbiljnih razloga to što radimo, nego ćemo sad da koristimo sva naša zakonska ovlašćenja kao građani, kao nosioci suvereniteta ove države, vi ćete mi u tome pomoći, vezano šta ćemo raditi. Podnosit ćemo za svaku sitnicu, za svaki prestup, za sve živo prijavu nadležnima, sektoru unutrašnje kontrole, sektoru zakonitosti policije, nadležnim tužilaštvima i sve ostalo. Mi o zakonu o policiji člana 221.5 kao narod i kao javnost imamo prava na spoljnu kontrolu pripadnika policije. Pa ćemo se u skladu sa tim
i ponašati. Nema nikakve problema. Njima je lakše dok sam bio bezobrazan. I dok su imali elemenata da mi podnose ovakve vrste prijava, krivičnih prijava, prekršenih prijava, postupka za naknade, duševnih boli se gostavno. Večeras, ja vama dajem reč da ću jako biti kulturan. Što sam kulturniji, to će oni imati veće konsekvence i sve ostalo. Tako, eto, to sam najavio. Znači, trenutno na nas atakuje SNS i čelnici beogradske policije za 980.000 dinara duševne boli, nematerijalne štete, ne znam nija čega. Ali dobro, to je postupak na sudu koji će se tek dokazivati. Drago mi je da već postoje advokati koji su oberučke prihvatili da zastupaju mene i Acu, zato što znaju o čemu se radi, ko gura tu priču, kako je preko reda su se predmeti formirali u ovom sudu. Ko ste vi, gospodine? Gospodine, ko ste vi? A ko ste vi, gospodine? A ko ste vi? Ste vi građanin? Pa kako možete meni da tvrdite da ja lažem? Šta nije istina? A šta nije istina, kažete? Šta? Kako vi? Prosto stvarate klimu negativno protiv svog naroda i svoje države. Ko je? Sve što je radite. Sigurno vi niste pripadnik policije? Nisam. 100%? Nisam. Veruj mi, časna reč, ti kažem da nisam pripadnik Dobro. Policije. Dobro, a kako vi onda stojite od... Ja sam građanin ove države. Dobro. Prošao sam, čuo sam vas da nešto... I kako vi znate da li ja lažem i... Pa pratim ja tu situaciju. Koju situaciju? Pratim ja tu situaciju šta vi radite. Evo vidite kako ste se organizovali. Ko? Jedan... Evo vidite, vi, vaši pajtos je vam. Koji pajtos? Evo, slušajte. Kako ja vezi imam s njim? Kako nema. Kakve ja veze jesam? To je sramota što radite od ove države koja je bila... Jeste vi sigurno niste pripadnik policije? Ma nisam, druže, veruj mi. Ja ti kažem, nisam, ja s tom razgovaram iskreno, mislim, nikad nisam... Pa kako onda možete mi kažete da lančka ne znate o čemu se radi? Pa nije, nisi u pravu. A zašto nisam u pravu? Pa nisi u pravu. Pa kažite mi zašto, ja. Zato što ti je podneta prijava ti je podneta na osnovu dokaza. Na kojih dokaza? Zna se. Kojih dokaza? Neću da raspravljam s tobom. Pa kako možete da mi kažete da lažem? Pa mogu, ne. Pa kako vi možete se ponašati kad postupak je u predistražnom stanju, još nije sud potvrdio? Ja tako, nego zato što ti tako sada, ali u predistražnom postupku. Da. Pa što onda to pričaš narodu, što pričaš, onda se čekaš da sud završi posao. Pa kako ste vi upućeni, na osnovu čega ste vi? Kako si ti upućen da si u pravu, ako je u predistražnom postupku? Pa zato što ja znam vrlo dobro šta sam pričao i šta je napisano u privatnoj tužbi i da su elementi predimenzionirali i uveličeni. O čemu vi pričate? Pa kako vi znate ko sam ja? Vi radite, pa kako vi znate ko sam ja? Sve mi jasno. Pa kako vi znate ko sam ja? Jel možemo da pozovemo policiju da ustanovi vaš identitet, pošto ste mi rekli da lažem na javnom mestu, želim podnesem prijavu protiv vas. Podnesi? Ne, nisam mislio da ti kažem, ne da ste se... Pa čulo se u live-u, evo, svoje vrijeme se snimati, da. Nisam mislio da ti kažem da ti ono direktno, ali šta sve radite... A ko radi? Ko radi? Zašto mene uvezujete sa ovima ispred skupštine? Kakve sve konstrukcije radite... Koje konstrukcije? Države, koje konstrukcije? Jer vi znate, ste svesni sad što to tvrdite da je krivično delo, vi hoćete da kažete da ja radim protiv države, šta? Mislim, kako na svoju državu... Jeste vi pripadnik Srpske napredne stranke? Podržavam apsolutnu politiku. Naša priča je završena. Dođenja, prijatno. Čemu pričamo, brimo? To tamo... preko puta. Evo, veze, videli ste ovaj provokator, čak ja mislim da je pripadnik službe u pitanju, možda grešim dušu, ali nema veze. Znači, sve se to da transparentno vidjeti. Znači, nikakav nije problem. Ja vrlo dobro znam kako sam tužbu ja i Aca dobio. Tužba se zasniva, vrate, na video dokazima. Video dokazi su predimenzionirani, izvučeni iz konteksta i svega ostalog, samo da bi se narokala nematerijalna šteta od 490.000 dinara meni i Aci, da bi jednostavno to bilo, znate i sami. Kakva je to cijela ta priča? Tako da nikakav nije problem. Mi ćemo lepo da postupamo sad, poštovanje. Super, znači. Mi ćemo sad lepo kulturica, kontrolisat ćemo rad policijskih organa,
na osnovu, ponoviću, zakona o policiji, člana 221, tačka 5, a to je spoljna kontrola, spoljnu kontrolu više građani i javnost. Pošto sam ja građanin, a vi ste javnost, tako ćemo da postupimo. Da, moram još jednu stvar da kažem, sad ćemo za vikend da okrenemo svu ovu priču, sve što se izdešavalo meni, Aci, ova nepočinstva, neprofesionalno postupanje, odbijanje službenih lica da vrše službene dužnosti, sve ono što su bili u problemu, sve ćemo to da ekspeditujemo. Skrenuo bih njima pažnju, pošto znam da gledaju. Danas sam dobio dopis, vi znate ko mi je poslao taj dopis, da to lice ne može meni da šalje dopis umjesto načelnika uprave policije za grad Beograd, to je prva stvar, a druga stvar, time što je to navedeno i taj načelnik uprave policije za grad to što je naveo, verovatno se konsultuo s vama, a vi vrlo dobro znate da ste ga slagali. Prema tome, sad ćete napraviti problem i za tog načelnika uprave policije. Nije Veselin Milić, nego neki drugi čovjek, ja stvarno ne znam, prvi put sam dobio tako napismeno sa njegovim potpisom i pečatom, ali nećemo pričati o tome, o detaljima, nego ćemo se obratiti nadležnima. Ko treba to da raščivija, ko je tu sad šta slagao, ko nešto nije uradio kako treba i sve ostalo. Nikakav problem. Vi kidajte na mene, bavite se ovakvim stvarima, bavite se presijom, bavite se pritiskom, po volji Aleksandra Vučića, bavite se prljavim radnjama, prljavim planima. Morate da znate samo jednu stvar, a to je verovatno za ove 2-3 godine koliko ste već me upoznali od 2019. godine, da Srđan nikad ništa ne radi, a da nema dokaza. I moram na kraju ovog lajva da kažem, pošto evo ga Jaca, spomenuo sam da si dobio i ti čestitku od 490.000 dinara i tu ćemo da se zustavimo. Moram da kažem poštenim pripadnicima policije. Ako ih ima? Verovatno ih ima i verujem da ih ima. Znači, ko nemate potrebe da se sklanjate od nas, da bežite od nas kad nas negde zateknete u ugostiteljskom objektu, jer vi u radno vreme, vama je to diskutabilno, da li vi možemo da vas slikamo, snimimo ili bilo šta, pa da posle imate zakonske konsekvence. Mi sa običnom, časnom i poštenom policijom koja radi svoj posao i koja ljudski obavlja svoju dužnost, nemamo nikakve probleme. Tako da nemojte više, evo pre neki dan, juče prekriče, kad je bila situacija? Juče. Nećemo da pričamo detalje. Znači, ušli ste u objekat, videli ste meni i Acu i pobegli ste. A znamo da tu non stop sedite. Nema potrebe za tim, zato što mi to nećemo da radimo. Ali činite prekršaj. Ali, ove vaše glavešine i ovo, što se politički bave policijskim ovlašćenjima i delovanjem, ne rade u skladu sa zakonom, nego se zakon dvostruko tumači šta kako, pa kad je Srđan i Aca nama po kičmi, kad Srđan i Aca traže zaštitu na javnom okupljanju, oni se prave ludi, a sve su to prekršaji za koji će morati da snose konsekvence. Mi smo svesni da vrana vrani oči ne vadi, ali naša borba protiv takve udbe mora da bude transparentna. I zato ćemo svaki korak da vam medijalizujemo, da vi znate šta smo preduzeli, da li je iko šta odgovorio, da li ima postupanja, da li je ono klasična fioka i sve ove ostale stvari. Tako da, od večeras pravimo show program. Kultureca, dostojanstveno i sve ovo ostalo. Tako da, nećete više imati takve neke varijante, ali ćemo da snimimo sve vaše varijante. Apelujemo, vi znate koji su problematični čelnici, znači šaljite nam od danas, znači nećemo stare snimke da koristimo, nego ćete nam slati snimke od večeras sa datumom, i datume ćemo objavljivati, gde god za vreme radnog vremena bleje, ne rade na suzbijanju opšteg kriminaliteta, borave po raznim kafićima, kladionicama, restoranima, a narod ih plaće i to rade u radno vreme, tako da ćemo sve. Vi vrlo dobro znate, kad mi tako nekog medijalizujemo, da ga ozbiljno narod zapamti. Pošto oni nisu pripadnici tajne policije ili bezbednostno-informativne agencije, znači ima prava narod da kroz nas građane, a i vi kao javnost, kontrolišemo rad pripadnika policije na javnom mestu. Mi nemamo prava da kontrolišemo pripadnike policije unutar organizacionih jedinica, njihovih
ovaj zgrada, ali na ulici gde je javno kupljanje i gde je ovo ostalo, tako ćemo se ponašati. I to je to. Vi ste sami izabrali, pošteni narod i pošteni pripadnici policije moraju da znaju da ja nisam inicijator ove bezobrazne priče, to je sve sa njihove strane, zato da bi se učepili aktuelnom režimu, oni slušaju privatne želje i naređenja usmena od čelnika iz policije, a koji su konstruisani od vrha ovog režima. I onda mi dođemo na ovako, na niskom nivou, u problematici. Tako da, moje stalno postupanje, uglavnom će biti u lajvovima, gde ću svedočiti, a te videomaterijale koristiti da mogu sve to da procesuiram nadležno. I ponavljam, svesni smo da negde će biti obstrukcije, da negde neće biti postupanja, jer ono što se kaže u narodu vrana vrani oči ne vadi, ali ćemo putem naroda i pritiska, advokata i svih ostalih koji će da se uključe sad u sve ovo, jer nije sad više fora da samo ja podnosim prijave i da stavljam moj, nego će sad i neki advokati da se pojave, pa će i svoje pečate da udaraju, da stanu iza te pravne priče. Jel na to imamo pravo? Mi drugačije ne možemo da se odbranimo. Mi nismo status službenih lica, mi nismo status naoruženih lica, mi nemamo zakonska ovlašćenja, ali kao narod moramo da se branimo od atakovanja od njih. Sve ovo što je bilo sa gospodinom šefom iz beogradske policije, ima zašto je bilo. I oni to vrlo dobro znaju. I bili su delegacija, isti taj šef je poslao delegaciju da me mole, 3-4 sata da ovo ne radim pre ovih svih stvari i ja sam opet ispao čovek, jer su oni rekli zašto mi da najebemo zato što je Rade Blagojević preterao, zašto mi da se osjećamo nelagodno, zašto mi da budemo medijalizovani, zašto mi da budemo snimani, zašto mi da se trzamo u cenke da li će neko da nam duva za vrat. Ja nikom ne pretim, mi ćemo samo snimati zašto ih narod plaća i da li oni rade svoj posao u skladu sa ovlašćenjima, da li ima nekih izuzetaka, da li ne sprovode svima prema svima isto zakone i njihova službena ovlašćenja, i to je to, nikakav problem nije. Tako da, eto, to ćemo raditi. Vidimo se oko 7, 15 do 7, 20 do 7, tako da su to situacije u kojima ćemo učestvati. I to je to. Sve da bude javno i transparentno. Znači, oni koriste, zloupotrebljavaju ugled, zloupotrebljavaju hijerarhiju, zloupotrebljavaju protekciju, sve zloupotrebljavaju stranačku aparaturu, jer ovo je sam dokaz da šef policije preko SNS uticajnog advokata iz Novog Sada, od toliko Beograda nije mogao da nađe nijednog advokata, da se preko veze formira predmet na parničnom sudu za 3 dana. A građani koji se parniče, čekaju postupke godinama. Ali ovo kad je preko intervencije iz SNS-a, sve se to radi po skraćenom i ubrzanom postupku. I još jednom hoću da kažem, u toj tužbi i vi koji gledate i koji poštujete naš rad i koji ne poštujete naš rad, ali koji ste ovdje pratite, svi ste targetirani od ove strane, znači od šefa beogradske policije zajedno sa SNS advokatom, da ste ekstremistička grupacija. Jer jasno piše u privatnoj tužbi da narod koji nas prati da su to ekstremističke grupacije crtica ekstremisti. Eto toliko koliko mi živimo u slobodnoj državi gde je sloboda govora, sloboda izražavanja, privigna demokratija i sve ovo ostalo. Eto toliko. Vučiću, ti si... Nema veze, jao! Pa nema veze. Nema njega. Ma gledaj, ma uopšte prije. Pa gledaj. Pička mala, ponesi. Pa nema veze. Nema, gledaj, Vučić i te priče. Pa mi moramo prvo da uradimo državu i društvo na najsitnijem nivou. Da izbacimo tu stranačku policiju, da izbacimo te stranačke interese, da izbacimo sve to, pa onda sve ostalo. Znači, lako je kada ošta. Pa i ovaj kad bude pao, jer vi mislite da ovi kad novi dođe neće da se urote sa UDBOM? O čemu mi pričamo? To je samo druga strana medalje, idemo zamena Kurta s medijom Murtu, a narod i dalje nezaštićen. I na vetrometini, na ovaj, što kaže Nišanu, ovaj, UDBE i, znači, vidite i sami šta radi. Vidite i sami šta radi. Tako da, eto,
najavljujemo ovu priču od večeras, znači domaćini iz organizacije SEOS, direktno ugroženi Rio Tinto, oni večeras kreću, ko se ne uključuje, evo, kadrom, oni su formirali već malo kampersko selo ispred predsjedništva, to kreće od 7 sati zvanično, i evo mogu još jednu najavu da najavim, od ponedeljka stižu ovdje i veterani, Gvozdeni Puk, Dejan Milošević sa svojim ljudima, svojim zahtevima i svim ostalim stvarima. Vezano šta on ima, koji su mu zahtevi, osnove za protest, mislim da će biti protest glađu, kako je već najavljeno, šta kako. Tako da, i moj savjet, ja ću od 28. marta, znam zašto sam rekao, zato što imam obaveza jer su me zatrpali predmetima, a savjetujem da sad u ovoj predizbornoj kampanji, svi živi dođete za sve probleme ovdje ispred Zmijarnika, da napravimo ovdje jedno veliko štrumfovo selo i da jednostavno kao opravdano nezadovoljan narod izrazimo na demokratski način nezadovoljstvo, izađemo ovdje s parolama, s porukama, svako nek donese svoj zahtev, svoje nezadovoljstvo, pa eto da pokažemo svetu da smo nezadovoljni, jer to je nama šatro ustavom zagarantovano, a i ovdje vlada oblik demokratije, samo ne znam, sloboda govora je dozvoljena, ali ne sloboda i posle govora. Budite pozdravljeni, pa se vidimo ono što se kaže od 7, 15 do 7 možda i ranije, tako da znate. Sve najbolje, prijatelj!